Ćao drugari, s vama Uroš i danas ćemo pričati o filmovima. Ovo je mali vlog, samo pričamo o filmovima, da se malo šalimo i tako. Ovako, moj omiljeni film je za sada Samo u kući 1, Samo u kući 2. Tako da, Kevin je mnogo smiješan u ta dva dela, ima ih 3. Najsmješniji mi je 2, jer nekako stvarno smiješno. Pogledajte ako niste. Pogledajte isto jednu seriju, mnogo je smiješna, znači Izet Fazlinović. To je serija Lud, zbunjen, normalan. Jeste, tako da mnogo je smiješno. Onda stvarno pišite u komentarima koji je vaš omiljeni film, bilo bi mi jako drago. Vaš omiljeni film, seriju jednu omiljenu, tako da stvarno ovaj vlog će se raditi, možda bit će stvarno dosta puta i tako da želeo bi da pozdravim samo mog najboljeg druga. Sutra će možda isto izaći samo jedan klip, možda čak danas i 2, ne znam, ako budem imao vremena, tako da vidjet ću da izbacim što više klipova i želeo bi da još jedan puta pozdravim mog najboljeg druga, neću mu spominjem ime, tako da to bi bilo to od ovog vloga i vidimo se u sljedećem vlogu. Ćao.